nas ponovo u Kamper 204, danas ćemo igrati, Helena reci, Kiss, Mary, Kill. sa poznatim ličnostima. I hajde počnemo, ja prvi pitam. Pitam Mogija. Pitaj. Ariana Grande, Ne možemo lepo da namislimo zato što pametnije. Severina i ona, kako se zvaše? Nikolija. Ceca. Ne, Ceca. Uzmi Nikoliju. Ćuti, Lazare. Kako se zove? Nikolija. Ma kako? Stani, ajde. Srpska ili Ne, engleska ajde, pevačica? Severina, Ariana Grande i Ceca. Nikolija. Bolje ti Sad ne nađe Nikolija. Cecu, brate. Pa ne znam, Cecu bi ubio, zato što je ružna. Što nisi likonskim usnama? Da, jebote. Se smajem, što Realno. Onda Ariana Grande. Arijanu Grande bi poljubio i ovu bi... Nisi normalno. Misliš ubio, udao bi se za nju. Ne, da, udao bi se za Arijanu Grande, a ovu bi poljubio. Severin. Da. Dobro, ajde da pitaš. Pitaš. Pitam, Helen. Ne, Ivanu. To mene. Zato što mi se može. Aj, Ivana bre! Ali imam na koga da se obesim. Ajde. A vidi kako ti sediš, ja moram ovako da... Milan Ja sedim na Stanković. nogi. Dobro. Na nozi, na nogi. Miroslav Ilić. Oj. I ajde, koga da stavim? Ajde, A ja znam više muških pevača nego ženskih. Pa Što i je jako ja. loše. Čekaj, koga trećeg da stavim? ja više znam. Psaj joj daje. In vivo. Ne vidiš se, alo. Ajde in vivo. A, fuck. Pa i Vivo je grupa, ne pevač. Znam. I ajde... Ne znam koga trećeg. Ogi, ajde, da te požuri. Daj Psaja. Ajde, Ko je to Psaja. Psaja? Ko je Psaja? Psaj. Znaš, Open Gangnam Style pesmu. Znam, ajde. Ajde, Miroslav Ilić, Milan Stanković i Psaj. Psaja bi poljubila Miroslava Ilića, bi kilovala, znači mrzim ga. Ja bi Psaja ubio, brate. Da I ja bi ga sam ubila. žensku, zato što je preružan i gej. I ja bi Psaja ubila. Okej, ubit ću ga, ajde. Te, I poljubila bi Miroslava. stavlja bulju na dulice. znaš, Ajde oni bre, čuli. Ivana, ajde Ivana. I stvarno. udala bi se za Milana Stankovića, jer gledaj Ravromer, on je najlepši. Nije najlepši, ali Ne. Da. Od njih trojice. Ne znam, stvarno ne znam ko je najlepši. Koga pitaš? Ja. Da. To nije pitanje. Helena. To ne, Helena jeste, ne, nije. Nisam ja pitan. Nije ni Aleksa pitan. Ja Ajde, sam Aleks. Pitanje, ali... An. Šta, Sad koga ćemo da pitaš? ti Koga pitaš? postavimo. Koga pitaš? Aleks, sad ću. Ja, Ajde, jedna Aleks. ja. Nikolija? Ne znam ko to. Nema veze, ne moraš da znaš. Evo kako topao, brate. Nikolija, ona glupaka je ona. Ne znam. To peva paklena igra, ne? La, Cija. Ne znam. Znaš ko peva Cija? Chip Charles. Ne. Ne, Pa ne slušam ženskih pevačica. Ne bre, da pevaš Ivana Pevan. Ja da stvarno moram da bi Sek sve ubio. Aleksić. Čekaj, Aleks. Sada. Ubi se. Da, ubio bih se. Nikoliju. Nikoliju, bre. Ko je Nikolija? Ne znam ni ja. Odvratna je. Odvratna je, Nenormalna. ona je Ubila Dobro, onda Nikoliju. bi ubio Nikoliju. Što ćemo ti glasati? Ciju bi, Sam magali. za Ciju bi se ženio i Siv. Ciju kako god. I ovu bi Ubio. Poljubio. Pitaj Helena. Aleluja, ne. Ajde. Šaban Šaulić. Ne radi. Šaban Šaulić. Ajde. Onda Šaban Šaulić. Miroslav Ilić. Joj. I Stavi onog... kog? Ristu, ne, Rastu, kako se zove, iz Kavala. Rasta, Rastu. Da. što peva pesmu Euforija Kavarija. Sve domaći pevači. Domaći. Rastu bi kilovala. Poljubila bi... Šabana. Da, i udala mi se za Miroslava. To mi je razlala. Pa ja volim Rasta Sto on. godina. Pa dobro. Dobro peva. I da završimo ovu epizodu. Okej. To bi bilo to. Sada sam moram da uzem kameru. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Što mi je pokazala kamera. I vidimo se u sljedeći pozdrav.